Dragi moji gledalci, evo tu sad nedelja, nešto pre podne, malo iza 11. Vi ste već uveliko navikli da više ne kuvate, nego da spremate neke zdrave, fine salate kako bi mogli da otpratite celu ovu emisiju. I svaki put je neko novo iznenađenje iz moje prošlosti, moga života, moje sadašnjosti. I pošto znate da ja ovu celu emisiju pravim da bi mogla da se ispričam s mojim drugaricama i drugarima koji su svi veliki, uspešni i ne mogu da ih navatam, znači jedno mesec i po dana jurim ovu moju današnju gošću. Znači, veliku glumicu, nema teatra u kome nije odigrala, pevačicu, muzičara, znači pevačicu ne volim kao izraz, ali da kažem velikog muzičara, glumačko dete, tri nedelje kaska za mnom u rođenju, ali ne i u dostignućima, znači Suzana Petričević, moja današnja gošća. Dragi moji, dobri, nadam sve pošteni gledalci, evo mene u studiju sa mojom Suzanom, mi smo se već raspevale, već smo krenule sa pričom, pa vi se sad uključite, šta da vam kažem, se približite, evo tu smo, Suzana, dobro mi došla. Bolje te našla, Maja. Mi se tako vidimo sporadično, za posljednji put sam te videla u In magazinu, kada si, vi tu si već imala svoju ulogu i učestvovala uveliko. A onda sam pregledala sve tvoje uspehe, velike monodrame, ove komične. Nisam znala, ona ti kaže da si takva dobra komičarka, sam te uvijek doživljavala kao dramsku glumicu. Znaš, pošto si krenula ono iz mladosti, tragično, pa Štana, pa znaš, to su sve bile neke uloge, ja se sećam i odjednom sada se razvija u tebi taj jedan... Meni je to bilo grozno. Taj početak je za mene, ja kad ga se setim, meni je muka, veruj mi, i znam da se toga sećaš, što je taj period, dakle se i ja tebe sećam onakve, sa gitarom, rasplamsale po Beogradu, po tadašnjim 80-ima, po prelepim žurkama, po nekoj muzici, nekom, eto ta. Ali taj početak, ja se sećam te Koštane, ja sam jako mlada primljena, mislim da sam imala 22 godine, znači to je bilo pre 10 godina, u Narodno pozorište i dadoše mi tu Koštanu, normalno, ja sam malo pevušila, malo bila lepuškasta, i odmah pozvaše Maju Odžaklijevsku da igra takozvanu alternaciju. To je normalno u velikim teatrima. Međutim, to je za mene bilo abnormalno. Što ona je bila toliko popularna, drugo ona je bila tako, mislim, veliki pevač. Možeš ti da zamisliš, ma ti sve znaš, jednu malu, jedva početnu glumičicu koja, ja se bosa izula, nisam mogla da trpim one, kako se zovu one, znaš, imaš tepeluk i tepeluk sam skinula, ko što kaže Mitke, raspusti se. Tako da to je bio totalni krah. Ja se sećam samo anegdota, znači ja, pevam, ubi se, čeka, vežbam da budem, tako. Koš da dočaram tog Boru Stankovića da odigram taj dert. I onda ide, nek mu je Laka zemlja, kako god da se zvao, neki blagajnik stari, koji je naravno brinuo o kasi Narodnog pozorišta. I ja siđem dole u bife, a on me gleda ovako, kaže, eto, ti kad igraš, ništa, sedim ovde i pijem. Maja kad igra, to je ovako. Joj, strašno. Joj, strašno, Suzana. Pa šta da vam kaže? Ali to sve ide u rok službe, Maja, znaš. Znaš ko te je hvalio? Kome? Dara Plaović, koja je s tobom igrala ona tad već uveliko, ono sve držali svoje ko. Da. A ja sam nju zvala mama Dara, ona je bila negde moja duhovna mama, znaš. Jel da? Pošto Mira Kođić bila mnogo stroga i tako, a mama Dara bila jedna, ovako da kažem, opuštena žena. Da. I pričala mi je kada je u garderobi Narodnog sede sve ove velike, da ne pominjemo imena i pričaju. Kad sam ja bila mlada, što sam imala grudi, što sam ja imala noge, što sam sirota Dara, onako busmasta kaže, a što sam ja imala švalere. To je priča. To je najbolja priča, znaš, za Ljubinku Bobić, znaš, za švalerisanje. To je kad, apropo tih što su imale sve, onda, posle predstave, ona je imala već
sedamdesetak, bila sva onako zarozena. Gledalci znaju, ima sigurno puno tvoje publike, naročito koja pamti ta divna, ta divna vremena i to zlatno doba nacionalnog teatra. I ona je tada igrala ministarku, već do kraja je igrala, ali posle predstave nju čekaju neki fini momci. Znači, žena od 70 sa zarozenom suknjom ovde je nosila onu zihrna, pa se sve okreće i dođe dole, siđe odmah, zapali cigare i kaže, što radite vi? A oni kažu, sad malo, znaš, da je zafrkavaju. Kaže, kako ti, Ljubinka, stalno, kaže, te čekaju neki zgodni, mladi, a ona kaže, pa kako? Vi uspijuše. I samo gledam vas tokom predstave, vi samo bacate kod upravnika desno, pa kod direktora drame levo. Ja bacam na treću galeriju, to su studenti. Mnogo mudre žene. A ima i njen susret sa, znaš, kad ide, ona ulazi u Narodno i sad ide, nije bitno koja, ali od tih velikih i mlađih normalno, i kaže, Ljubinki, gde si ti matora? A Ljubinka kaže, gde si ti nepoderiva? Joj. Zato što ona je bila prirodna, ni plastične operacije, ni, mislim, to je ono što ja poštovam. To si ti upijala, to je lepota pozorišta. Prvo, i ti i ja smo glumačka deca. I tebi, mama glumica, i meni. Nas su čuvali bilski radnici i učili da igramo. Što kaže Egon Savin, radim sad sa njim i sad, znaš kako mi imamo ono, kaže, meni je pozorišta druga kuća. Ne. Meni je pozorište prva kuća. I to je tačno i u našem slučaju. Majka ti je bila divna, malo pre si, ja sve čujem, izvini, i prebrza sam možda, ali kad kažeš stroga, to je sindrom naših majki. Ja kad kažem za moju majku to isto, onda se javi 20 mojih drugarica da kaže, Bože, kako je to bila jedna divna, pitka i nežna žena. Kako ona se ponaša, kako ona nikad ruku nije, pa takva elegantna, pa takva finoća, pa se sedi, pa kako je tvoj tata pričao, pa dama i gospod. E, ali za mene, za nas, su te naše majke zaista bile ličnosti, to je pravi termin, znaš. Sećam se dobro. I knjige, volao sam glumicu i tako. Da. Ti si igrala skoro u svim našim pozorištima, i u Ateljevu, ako si dobro članica Narodnog, ali si iznad Zvezdari, i u Ateljevu. Neću da te pitam, pošto znamo odgovor na to, gde ti je bilo dobro i gde ti je negde, ali kaži mi, ajde ovako, kad bacimo pogled unazad, ti si... Pitaj slobodno, nemam ja problem sa ničim što se tiče mog posla. Ono što je osnovno, stvari, ja ga još uvek volim i to je ono što je... To je dobro, moja mama je umrla razočarana u pozorište. Ah, draga moja. Nisu više... Nadala se, kaže, da će možda neko od unuka da nastavi, a onda mi je rekla, bolje, Majo, ne. Ovo više nije to pozorište. Pa, to je činjenica. Mislim, i moja majka, recimo, mi danas, moja majka ima 86. godinu, i mi kad razgovaramo o pozorištu, to je nebo i zemlja. Recimo, njena uputstva za probu, za radne ulozi, počinju tako što od onog koliko ranije ćeš doći na probu. Kad ćeš da kreneš? Da se pripremi. Može, mama, doći ću. U koliko je proba? U 10. A ne. Ti ako stigneš, ako ne stigneš pola sata ranije, tvoj habitus se neće. Mi ulazimo sada na probe, vukući, da, iz zembilja da stigneš kući. Ja ceo jelovnik za unuke imam ujutru, pa onda dok stignem. Tako da, to je bilo drugo vreme. Drugo vreme i drugačije nisu mogli. Si se okrenula pevanju, je li to bilo zbog tog nekog razočarenja prvog s pozorištem ili je to bila prva? Ne, to je bilo pre. Vidiš koliko imamo slično, ti si Kostu Milojlovića, ja sam u Slovensku. Nema, muzika je bila moj dar od rođenja. Nikad nisam pevala i nikad nisam glumila, to je vrlo zanimljivo oko mene. Ja sam u stvari samo bežala od kuće. Summertime.
music. Fish are jumping and the cotton is high. Your dad is rich and your mom, she's good looking. So hush, little baby, don't you cry. One of these mornings you're gonna rise up and sing. You're gonna spread your wings and take to the sky. Meni je bilo toliko te strašno u kući dosadno. Drugo, to nije bilo vreme, pa nismo imale internet, nismo ništa imale. I onda bilo neko kulturničko društvo Branko Radičević u Zemunu i ja sam na sve sekcije išla, znači ja završim glumu i onda vidim ovi folk i odmah kad je mogu ja malo kod vas, opa, opa, onda ono tamburaši, ja kao, ovim šorom ja godo, i odmah, ne, znači samo kuću da ne vidim. Jeste. Eto, to je suština mog bavljenja bilo kakvom umetnosti. Pa našeg, da, da. Isto ono, i onda dođeš uveče sa čuvenim pitanjem, ili me je tražio neko? Jao, jeste, bili fiksni telefoni, se sećaš, sam imala neki 2, 2, 3, 5 i onaj beli. Mnogo mi je žao što ne mogu taj... Znaš da su moji roditelji nosili telefon sa sobom. Kako? Pa čekaj, sa žicom. Pa isključe ga i nosi ga sa sve. Možda sam ja okretala. A divno. Našla sam tatin... Niste imali onaj ključ sa Elzet. Pera Volk, tata, osnivač Festa i sad ima telefonski imenik i piše... Ono imena, znaš, hollywoodska, i Grace Kelly, ovamo, ja sad ništa mu ne verujem, ono neka viti, ja krenem da okrećem te telefone, ali nisam znala da treba ono napred neka 00 i tako dalje, nego samo okrenem francuski broj, recimo. I kažem, jel tu Monika viti? Ovaj notera u majčinu, to neko selo. Da, da, sa onim platom profesorskom nije baš bilo za šalu. Da, tebi je predavao moj tata. To je, kako da ne, Pera. Mislim, Pera me je u crno zavio, sad ću da ti kažem. To mi pričaj. Da. Ne, predavanja, to sam išla prosto da se proveselim, da uživam. Jer to je uvek bilo, vidiš što je zanimljivo, recimo, da je on 30 godina pre nego što su izašle knjige kako je, zašto je Bach voleo Grah, već, znaš, znao da ispriča anegdotu, da od glumca, od reditelja i tako napravi živog čoveka, što je za studenta najvažnije, da ti ga oživi, da znaš da li je čačko nos čovek ili nije i onda ti pamti, onda neverovatno, mnogo lakše memorišaš. Ali moram sada da kažem jedan podatak, tada kad sam krenula, što ti kažeš, po svim pozorištima, sećam se premijera, prva je bila premijera na Krugu 101, Narodno pozorište, neki Bertolt Brecht sa Oliverom Markovićem. Mislim, moju sreću, opet koliko sam opet imala sreće da ja dobijem prvu ulogu. Brehta pevamo i Olivera, pored mene, peva Mekija, Mesera, onako. A isto tako razmišlja svo vreme da li je kuca kod kuće jela i to. Znači, jedan vrhunski... Jedan umetnik koji je, to je sve tako tu, i sa kojem ja sedim u garderobi i pričam. E sada, u tom trenutku, znači to je, eto, bila ogromna sreća, onda izlazi sledeća neka premijera, posle Krtičnjak, isto na sve pričamo o Krugu 101, pa posle toga, neka poslednja bitka. To bi ima jedina okrugla. Ali šta je bitno? Izlaze kritike. Znači, Petar Volk je pisao kritike. Stroge. Veoma stroge. I sad zamisliti u jednom kolektivu takvom, piše Pera, otprilike. Prvo, naravno, ide uvod sa tačke istorije, pozorišta, filma i kompletna istorija sveta njegov uvod, a onda da otprilike se sve svodi, da uopšte ne razume razlog zašto je neko uopšte uzeo da radi taj tekst. Međutim,
da nije bilo svetle tačke predstave. Suzane Petričević, koja je, sad nije bitno, bla, bla, bla. Pa ja igram, recimo, ulogicu u Ovolištu. Dakle, ja sutradan ulazim u pozorište. Oni hoćete linče. Kolege sede ovako. Kao, ja, znaš, dobar dan, pritom ja nisam ni pročitala, jer ja ne stižem. A ono na svakom stolu po jedan primjerak, znaš, onako otvori, i onako, puh, znaš kako ljuti glumci, onako, pa kreću ono, zdravo, sve, zdravo mala, znaš, već ono, znaš, zdravo mala, to je ono. Eto, tako da imala sam nevjerovatnu protekciju, to sam htjela da kažem, da ne ispadne da se hvalim. I eto, to je protekcija, tako bilo. Protekcija, prevodu zaštita, ne, pa kako se danas da, razumem. Pa možda na i na taj način, jasno. I posle i na Zvezdari i tako. Lepo je setiti se tih trenutaka. Da. Mi smo se prvi put zvanično upoznale, znači mimo fakulteta, gde smo onako u prolazu bili, nismo se družile. Ako da te podsjetim, na Jahorini. Zimovanje na Jahorini, to sam ja bila s nekim velikim društvom. Yes. I u hotelu Breza te ja prvi put čujem da pevaš ciganske pesme, yeah. I mi smo zajedno tad pevale, yeah. u duetu i to je... Da. I da. Poslije nekoliko godina vidim ti na džez si krenula. Ne, jer nikad nisam ciganske pevala. Ja sam u stvari bila zaljubljena u operu, sećaš da umreš od smeka. Moj otac je proveo život kao trubač u Beogradskoj operi. I onda u gimnaziji sam imala profesora Saju Miletića, znači profesora muzičkog vaspitanja, koji je mnogo uticao na nas, tadašnje zemunske gimnazijalce. To je bilo vreme Ziga, takozvanog, znaš, Zig Heil, pa zemunska, pa ona je bila toliko stroga i bliska klasičnoj gimnaziji, jest. Da zaista nešto, ako sam nešto se obrazovala, tada sam se obrazovala. A što se tiče muzike, onda sam radila i, znači, visila naravno u Narodnom pozorištu, slušajući po redu u to vreme velike zvezde, ali Verdi, Donizetti, Bellini, mislim, to je bio zaista moj život, to sam slušala i u kući, a ja sam naravno, oni pitaju ko peva, znaš, koja ide, a ja virim u rupu, da vidim tatu, da čujem kad će nikome ne bi došla ovako bolesna osim tebi. Veruj mi, oprostite mi, molim vas. Ovo nije grip, ovo je alien koji nas je uhvatio, ali eto, znači, pomerite se od ekrana da vas ne inficiramo. Ili uzmite zdrave sokove i nećete imati nikakav problem, ko što ni ja nemam problem sa mojom Suzanom. Ti si čudo, dobro, ti si čudo sa tim tvojim, da. I eto, to je bilo, a onda posle toga, tačno sećam se te Jahorine, mojih pokušaja da skijam. Ja volim prirodu, ali teško sam bila... se odlučivala na te velike neke hrabre sportove. Međutim, ti si ta koja je uvek nosila to, imala prvo žena s gitarom, to je za mene bilo čudesno, ti jesi bila čuda. A to je bilo i uvek pozitivno, ali iz kompleksa što nisam lepa i meni je to bila štaka. Ja sam znala da na gitaru mogu sve, a bez gitare sam niko. I to je bilo nešto što sam tek prevazišla u Parizu kad nisam imala gitaru i shvatila da me ljudi gledaju i ako nemam gitaru, to mi je bilo otkriće. Da ti kažem, ovo sad, mislim, ja razumem to koliko ti imaš tu svoju jaku introspekciju i koliko si ti jak, ti si jedna jaka ličnost. Ne bilo, mislim, čudo. Mi nemamo tu širinu i obrazovanja i dara i svega. Drugo, tvoja energija, ja osjećam ovde to bije. Ali da ti kažem, to ne smije. Ne, to nisam bila lepa. Opet anegdota, naravno, glumice šta. Vidi, majka moja sedi i nešto ide na TV-u neka, jedna od poznatih pevačica naših. Znači, govorim o staroj gardi i kaže ona meni. Naravno, žene uvek komentarišu kako ko izgleda u kojim godinama i kako ko stari. I meni, ja kažem, mam, vidim, molim te kako gospođa lepo izgleda, kako lepo stari. A moja majka meni kaže ovako, aha, kaže, ona je uvek bila lepa žena, naročito kad je bila mlada, ali to tada nije znala. Ha, vidi rečenica. Ja ti tvrdim,
ne da si bila lepa, ti si bila prelepa, žena prava na svom mestu, sad si još lepša. Sebe tako nikad da taj materijal koji si ti posjedovala ne bi mogao da se razvio. Ne, mislim, prosto smatram da se to ne izgovara. Razumem tvoju introspekciju, da, ali se to ne izgovara. Pa to je, kako ti kažem, nešto što sam možda od Dare Pavlović. Dobro što ja nisam bila lepa, znaš ovo? Ne. Vidi to. To mi je Dara rekla da takve žene razviju zapravo šarm, talente i sve to, zato što nemaju ono da nisi ona lepotica na koja ne mora ništa da radi, samo se pojavi i svi popadaju dole. Mi smo morali se trudimo, bre, Suzana, debelo. Ja se nisam trudila uopšte. Sve budale sam puštala, propuštala. Kakvi, barem da sam se nešto trudila, ne. Ja sam samo to zaključila, što sam ja idiote privlačila, to je nešto neverovatno. Tačno, znači koliko si lud, ti toliko ludog privlačiš. Ja mislim da se to traži, da se te energije traži. E, to isto pitanje. Sad vežbam da... Da, reći ću ti da nije u njima problem, nego nažalost u nama. Jer tebi se dopadaju takvi idioti. Pa da, pa to kažem. To je problem, nije njima problem. Dobro, ali... Eto, to smo ti si cigansku pomenula, pa kažem, bilo je ono, znaš, bile su cigani lete u nebo. Pa to, pa to. I bile su naša putovanja, moja ekskurzija, Minja Dedić, bile su Moskve, Petrogradi, Leningradi i tako dalje. I ploče, najjeftiniji vinili koje smo mi vukli u 4 kofera iz onim... Kako se zvaše, bre, onaj, Tupoljev, avionima da dovučemo i to je, i onda su oni gostovali na Kolarcu i normalno. I u tom trenutku se pojavio Igor Dunjić, da pomenemo o Đilu, koji su to, on je mene pozvao. Da, pa to da. On je mene pozvao i ja krenem da pevam sa njima. Međutim, bilo je nemoguće uskladiti akademiju i onolike obaveze. Posle su to nastavile Daša i Sosa i tako dalje. A džez je od uvek bio moj beg, moja očkrinuta vrata, moj beg iz... Ja sam dete asfalta, ja nažalost. Ja ni travku nisam znala kako se koja zove, što se tiče sela, i ja sam maštala uvek o... Mislim, ja čak nisam mogla prihvatim ni narodnu muziku. Ja sada to izjavljam zato što znam da je dobro za mene da to izjavim. Kao ne, Šundovi, ovi narodnjaci, to novokomponovani, ne, ali može stara, izvorna. Ja sam znala Sevdalinku, jer je moja baka Sarajka, pa sam ja od nje to, ali ovako nešto, ja čak nisam mogla da primim ni kraj izvora dva putića, to meni nije bilo. Tako je. Nije mi prirođeno bilo, znači. Tako da moje jedino rešenje je bilo, naravno, dobar pop, ja sam tu odrasla, pa posle toga New Wave 80 i večer. Molim te, skrati me. I negde me prekini. Jer ja, ovo nije normalno koliko ja mogu. I ti si inspirativna. Ja sam ti zato i dala prostora, znaš, suda. Sjećam se kad smo gostovali jednu emisiju gde otima mikrofon. Koji? Ne mogu se sjetiti. A znam, joj, slatki život. Se pamtiš reći. Nanec oka, nanega, ne baš malec otane, da, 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 da
da da da ne. Aj, da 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 da. Hej, daj, da da di da, da di da di da. No, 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 svaka ti čast. Pa sad ću mi duet to. Svaka ti čast. Tvoja muzikalnost, tvoja širina, to je meni čudesno, zaista. Kako si ti preživjela ovdje? To je pitanje. To je sve ovo skupa. Pa, duša tako... moja, i tvoj i moj život se u jednom momentu zaustavio istom bolešću, pa, to jeste, je to. Jeste, i to je tako. Prosto prirodan. To je bila kratka stanka. Da, kad kratka pitaš kako si preživao, u jednom momentu si se zamorio života i rekao ne mogu više. I to je, da, srećom da smo oba dve isplivale da, iz toga. Jeste. I ti si postala baka. Ja sam postala dupla baka. A čekaj, mnogo ti mlada ćerka. Pa mnogo je mlada, to je bio veliki stres, to je bio stres, ona je sa 18 godina došla, otišla na predavanja na fakultet i vratila se kući, to je bilo u prvom semestru. Prvom semestru. I rekla, mama, to je taj, ja kažem, divno, dovedi ga da ga majka vidi, a ne, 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 idem ja kod njega i tako. Sad je to već davna istorija, ali tada je bilo stresno. I eto, znaš što je taj mač, sve oštrice, kažem, sećam se uvek kako su me se po vračaru, znaš, ona je bila čak generacije, Doroteju znaju svi, pa onda svirao. Jedno takozvano primarno dete, kao, znaš, kako mi vaspitavamo tu decu, znaš. Da, tebi se ćera zove Doroteja, a moja Teodora. Da, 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 Boži darovi u svakom slučaju, da. S tim što ti, eto, troje, ja jedno. Ja sam sve to u nju jednu gurnula i kažem sretno me tako na vračarku i onda ovako, znaš, kako vam je Teja? Da, da, ono kao strašno. Kao propalo dete. Propalo dete, udala su i rodilo dete. Međutim, sve to... Naravno. I on je student, oni su sad na trećoj godini, uz dvoje dece, znači ukupno pet nekih dostignuća i u stvari su me usrećili. Pa kako ne? I vidjet ćeš što je. Želim ti taj trenutak, naravno. Na svim svjetskim fakultetima gdje sam bila, uvijek je bilo i kindergarten i bilo mjesto za mame. Samo su kod nas smatrali propalim ako na studijama zatrudniš, a onda se čude beloj kugi i zaboga, mislim, potpuno jedno pomereno. Jest, zapravo, mi smo bila generacija oba dve koji su forsirali radi, samo uspeh, a nisu nas učili da budemo srećni. I danas kritikujemo decu koja uspevaju da nađu sreću koju mi nismo uspjele da nađemo. Sve te naše uspehe, šarmove i sve to. To je... Baš tako, da. Da. Tako da. Mi smo bile potpuno, ma mi smo bile, mislim, cela, ne mi, čak, generacija čak mi priča. Ne, mi smo čak pružale otpor svojim vanserijskim ponašanjem. Ali ceo taj pokret, mislim, od dece cveće pa nadalje, ta ideja da svoj život treba da nudiš, mi smo, da to nazovem životom, nudile, devojka koja ne odgovori na simpatisanje, takozvano, i odvaranje tada, je bila... Frigidna, ili seljanka, ili gdje, Bože mi, mislim, znaš, a pametna, pamet je bila negde stavljena u drugu stranu, ono smo mi smatrali da treba da do 38. makar da studiramo, da postignemo taj vrhunac, a pa kakvi bez doktorata nisi ništa. Apsolutno. Mislim, kakav promašaj, da. To je prosto bilo tako. I to, ja se sećam porođaja, znači 93. godina, ja se porađam sa 32, mislim, ili 33, sad da ne slažem, ja sam bila najmlađa
takozvana prvorotka u porodilištu Narodni front. Ljudi, da li vi to verujete? Znači, sve su, a pritom sam strepela. Da. Intimno sam razmišljala ovakva matora da se porađam. Znaš, jer su se kod mene u porodici sve žene porodile se između 20. i 23. Eto, kao i moja ćerka, znači, samo je naša generacija tu bila neka. Ne, pa, pa ja, moj prvi, ja, znači, moja prva ljubav je trajala do moje 29. godine. I kad je bilo postavljeno pitanje dece, ja sam rekla, ovakva mlada da rađe, mislim da me zarobiš ovako, sa 29 godina. Da. E, tako da, to je jako tačno što pričaš. Da, izvuku smo se. Jeste. Izvuku smo se. Bile smo promašene investicije. I sad smo. I sad smo možda previše samostalne, da. Nama investitor ne treba. Možda i tu problem. Tvoja klasa, Vule Goncić, Sonja Savić, koje nema više. Koje podsjeti me, koje još to bio to? Bilo mnogo moćna klasa, svi ste se negde... Bila je moćna na jedan način, da. Brstina, Žarko Laušević. Da. Lauš je bio tu, da. Andrija Maričić, Maro Brajilo, pokojni isto. Koga sam možda nekog preskočila? Cvija, Cvijanović. Gordana Šuvak, koja se ne bavi više glumom. Dubravka Živković, takozvana Dubiđu. Da li sam nekog preskočila? Vlada iz Bora, takozvani. Vlada iz Bor, tako se on zezao sa nama. Sjetit ću se prezimena, Bože, nisam mu izgovorila ime 30 godina, on se ne bavi poslom, otišao da živi negde, neki lep život, ne bavi se glumom. Vlada Ilić, i tako, da, bila je zanimljiva, to je poslija klasa Minje Dediće. To te i baš smo se usrali. Mislim, baš smo se usrali, tako što bi narod rekao, usrali motku, neverovatno. Mislim da su to bila tako velika očekivanja od nas. Mm-hmm. I mislim da je to pa, što se kaže, u glumi, ko je tu živ? Ja, Cvija... Bule. Pa i Cvija mrda. Da. Znaš, Bule, eto, on je otišao u neke vode koje su, kako da kažem, angažovane... politički, na kraju krajeva, vrlo, vrlo strastveno, zašto treba puno energije. On igra, naravno, predstave i tako dalje, ali opet ono što je Bule Goncić bio na akademiji, pa vidi, pa to je bilo čudo. To je, pa sećaš se, mislim, kako to. Ne, pa on je Wunderkind bio, da. Ma jao, pa on se penjao uz zid bez ruku. Znaš, sve one kasnije što smo videli što osove da se rade trikovi, a tako je Bule Goncić. Zalete se on. On Cvija i Brki, pa tako, a da ne kažem o tome da se sviralo, pevalo, da su bili akrobate svojim telima. Užasno duhoviti, mi nismo mogli čast da. I tako je ta klasa, kažem, kako se nekako čudnim okolnostima, ne znam, i ja se pitam ponekad, znaš, ima tu dosta tuge, dosta nesreće, dosta loših okolnosti. Jeste. Zašto? Zašto? Imaš male takozvane klasice. Pazi koliko je to ružno reći, ali je istinito. Četvoro, petoro, da. Klasice koje nisi, pa nisi ih čak ni primetio, ništa. Izađuše, izvukoše se, da, ne znam. Nemam odgovor, ali hvala ti što to tako, što vidim tvoju budnost nad time. Za glumca je najstrašnije kad ne igra. Ja znam da je moja mama u jednom periodu Narodnog pozorišta 2-3 godine nije igrala. I ti si prošla, da kažem, ali si se naravno pametno dosetila i krenula s monodramama, krenula da izmišljaš svoj život. A ne, da. Ono što je najgore kod glumca, zato sam ja otišla u pisca, ne u glumca, što nemaš kontrolu nad svojim životom. Neko mora ti izabere. Da. Ti si uvek izložen da li će reditelj da te izabere ili ne, a ovako kao pisac ipak imaš mogućnost, pa jedan tekst neće ti prime, ali drugo pozorište možda hoće treći, znači možeš, imaš jednu samostalnost. To mi je mama govorila, kaže, Majo, to je najstrašnije što si ti uvek izložen tom faktoru sreće, da će neko te vidi, neće te vidi, da li je ljut na tebe, da li je nadrndan, da li je, to su suete, mi radimo u profesiji gde je sueta,
ovolik ego, ne znaš koje gori, sve si prošla. S kojim rediteljima si volila da radiš? Jedno čuveno pitanje. Da. Pa šta znam, eto, imala sam sreću da radim sa Belovićem. To je bilo nezaboravno, zato što je on umeo da hvata taj trenutak glumački. I eto tako, baš sam, kažem, pre neki dan slušala divnu anegdotu koju priča Egon. Kaže, pošto on bio njegov profesor i sreli se u parku, kaže, on već u godinama, profesor Belović, on je već bio počeo i da malo spava, da kljucka, da zaboravlja, ali nije napuštao jednog trenutka nije napuštao čitanje i rad u pozorištu. I sretnu se u parku i sad, kako si ti, Savin, on njega pita, on kaže, dobro, odlično, a kaže, vidi mene, viš, malo sam oronuo, kaže profesor Belović, malo uspori, malo nemoj ko ja, pa da se potrošiš i tako, i kaže, Egon važi, prehvala profesor, i kaže, kako je otišao 10 metara, pozdravili se već, on viče iza, profesor Belović više, Savin, a on kaže, da, molim, kaže, ali svaki dan bez probe je izgubljen dan. Ali spori malo. Mislim, eto, tako to. Ja kad sam čula, toliko mi se to uklopilo. Radili smo večetog mladoženju na Raši Plaović, na zemunskoj sceni, sad je to, na Glinijanum, ali tad je bilo istureno odelenje, smo zvali Narodnog pozorišta. Moja omiljena scena. Scena Zemun, jedna od najlepših scena, sigurno. I tako to. Ali ta tema koju si pokrenula malo pre, toliko široka, ljudi vole, publika voli da zna, gledaoci, to iza kulisa, taj naš život iza kulisa, znaš. I to neigranje. I zapravo, prvo da ti kažem ovo, što si čak glumica koja uzmu da urade same, ti se sećaš čuvene Maje Dimitrijević, pa nadalje. Znači, glumice koje su radile monodrame, one su bile jako potcenjene. Njih to se ne poštuje. Takav smo narod, to je jako čudno. Najteža forma jeste monodram, sam na sceni. A to su obično drugačije boje, drugačije glumice koje čak se negde i ne uklapaju u kolektiv što se tiče sujete. Tu ima onoga što si malo pre rekla, daj malo nju da držimo pod kontrolom. Ja se izvinjavam, ali toga ima i u drugim kolektivima. Ne samo to, Suzana. Kad gledaš kompletnu dramsku literaturu, možda do savremenog doba, evo Šekspira da uzmemo, 25 muških uloga, 2 ženske. Znači, uvek je odnos bio mnogo više muških uloga. A paradoksalno se na fakultet i dan danas na akademiji prima 2/3 devojaka, 1/3 muških. I one su mnogo ugroženije. Svaki muški će uvek da ima malu ulogu, jednu reč da kaže da se pojavi kod sluga. I onda se postavi Don Bernarde Albe ili tako neke. Evo sad se radi u narodu. Lorka, da se zaposle te sirote glumice koje nemaju gde da igraju ženske predstave. Klopka za 8 bespomoćnih žena, u stvari za 8 glumica bez uloge, bez posla. To ženski. To uvek najđe kad i ti je ženski ansambl ne zaposle. Ali ti si igrala i u onome revolucionarnom, obožavanom i pozorištu Dvorište sa Perom Zenicom i tu Venecijanki si koju sam ja prevela. Nenu. Jeste, tačno. Ja, Maju. Još malo ćemo morati nosima podsjetiti. Sjećaš ti kad sam ja? Pa si to bila ti. Da, visi imala neki kostim od ovih crnih vreća. Lana Cvijanović. Lana Cvijanović. Kako me je bila napravila. Na ribu, što se kaže. Jeste, ne. To je, da, pozorište, Dvorište. Eto, ne znam šta. Vidiš, nismo bili svet tada, nismo tada bili svet, da. Pa ne, da ti kažem, što se tiče te monodrame, Poslednja šansa moje, koju ću igrati, nisam igrala neko vreme, ja s njom gostujem i dalje, 300-ta se bliži. 300-ta se bliži. I on ti meni ovako ruke oko struka, paljenja mu ruke na ramena, pa mi, tako smo mi, mi smo držali odstojanje, pa nije bilo ko sad, ovi mladi, nije bilo odmah jezične, ne, nego pokao. To je bilo, to je sramota bilo, ali da pokažem, ajde onda pokažem. Oće!
tu je bila situacija takozvani očaj. Ja sam znala da ukoliko ne uzmem da uradim nešto sama, uloge nema već dugo. I nisam htjela lično da primim to, kao ne daju oni baš Suzani da radi. Nije istina. Pazi, možda ima malo istine. Ako jesu, majko i milo. Pod jubred jedno. Ali mislim, to je problem. U isto vrijeme je bilo još 5 glumica koje su isto tako sedele i čekale jadne. Da im se baci neka koskica. Znaš. E, i to je očaj, znam. Ako ostanem bez scene, bez daski, to znaš, daske koje život znače, ljudi moji, to znači, ne, možeš ti da budeš talentovana ne znam koliko, ali ako ti nisi išla po njoj i ako nije to tvoje dobro jutro, tvoj dobar dan, gotova si, kraj, gotovo, strado karburator da približim, gotovo, znači neće više da pali. E, ja očajna, šta da radim, ne da radim, i tako. Kažem, taj neko ko je pozna, daj da iskoristim sve resurse, jer ako neko, ako i napravim, ko će da dođe da me čuje, da vidi. I ja kažem, traži pisce, pisce, malo sam zvala ovog, malo onog, svi su nešto, da ti ne kažem, u nekim ogromnim umetničkim dostignućima. Miru Bobić, nazovem, znamo se iz 80-ih, ja pevala Bel Tempo, Miki u prvom redu, bravo Suzi, znaš kako je ona. Alo, jel ona već Dnevnik jedne srpske domaćice, već Vericu među šljivama, znači pisac koji je, čija rečenica radi za, radi pozorišno. Jel bih htjela, ajde molim te, kako mi kao ti normalno, nemam vremena ni za što u životu. Kako si je skinu? Skini mi se, ja drugi put skinim, a Suzi, možda pijemo kafu, ali skini mi se za života, ženu. Treći put ja zovem. Mojte ga se mojko mi da mi ono kao. E, znači, peti put, recimo sam to čekala godinu, ono mi daje taj tekst, ja krećem da bubam, radimo zajedno u njenom stanu sa svim našim kučićima, koji su bili jedine ovacije koje sam primila do premijere. I tako izađem u ustanovi kulture Vuk Karadžić i to tako samo tog trenutka krene. Naravno, to je tekst koji je ponudio improvizaciju. I posle toga krenem sa drugom predstavom, pa sad sa Plastikom, Stevana Koprivice, koji i tako steknem publiku. Seka, biten model da ne. Šta mislite koji za mene? Znam ja jedan za vas. Idealan model, verujte mi. Model ljubljenja Pegle. Neću ovu micu, neću trinu desu, to mi baš nešto. Ima trešnje s pjesmom. A ne. Nije loš. Ne, to je stari model, ima sad novije. Ugažena trešnje na kiši. To je. Sad više insistiraju na donju. Stalite tako to. Ugažena trešnje, onda je oko donju. Čekajte. Samo malo nju. Znači, evo. Ajde. Donju oko. Čašicu, vilicu. Ne, to će oni da nam... Ajde, kaže, mi tišo, spada u ne može nama niko ništa da uradi, a da mi to nismo dozvolili. Ne, osmice ću da znam. Hoću osmice ovde ovako ću. Ići ću i dovde. Zato što da budem, neću da me ljudi prepoznaju. Tako ako neko pita, sto ti mi linče? Znači, znači, pazi kad kažem znači. Tome, ali to je toliko ušlo nam sve. Znači svaki put me opobe, dakle. Tako kad si intelektualac kažeš dakle, a ovo čiji to ne upotrebe. I sad, izađem ja to, divna predstava, publika oduševljena, tužna, najtužnija priča, ništa nije aktuelno od toga sad. Tema je glumica koja nema posla. Ko će to da gleda i da sluša? Da li ima nešto dosadnije da dođeš, da kukaš, da te neko... To je znači plus igra žena. Em je žensko, em prešla 4 banke, em je niko ne zna, em ima da kuka. More, marš. Znači, to je za publiku odmah kuga. Skloni mi se odavde. Međutim, to je upakovano da ta glumica mora biti dobra i ona skine likove, a jedan od tih likova je, to je taj znači lik,
znači, koji učestvuje u svim reality koji, i koja biva iskorišćena, ponižena. I ona se prijavi i kaže, ako prođem prijemni za taj casting, za taj reality, znači da me nisu prepoznali prema tome, prešla sam ih prema tome, ja ću skinuti i reći, aha, pa jel vidite vi kakva sam ja glumica? Pa, ja sam sada prevarila velikog brata, a to može samo velika glumica. Ja prezirem reality show program, ja se nadam da ću posle ovog uspeti dobijem nekakvu ulogu koju zaista zaslužujem i nemojte da, a da vas nije bilo, vas, poštovana publika u ovom studiju, ja ne bih uspela ovako dobro da odigram lik Gordana Lukić, frizerke iz okoline Beograda. Hvala vam, bili ste divni. Onda on kaže, iskoristi sad svoju šansu, rejting raste, razumeš, hrane se tvojom krvlju. A ona izađe i kaže, amo, vatrena muzo, što uzlećeš sa najvišeg neba mašte. Pozornica, to je naše kraljevstvo. Kneževi su glumci, a mornari, neka posmatraju scenu. Jer ako može 0 od 100 hiljada napraviti milion, pomozite i nama nulama u velikoj priči da podejstvujemo na vašu maštu. Ako meni date da budem makar hor na ovoj sceni. I tako dalje, i tako dalje. Ali mislim, Šekspir, veliki Henry, i tako dalje. Ali hoću ti kažem, tu je ta predstava. Sa svim ovim tekstom ja nemam publiku. Kako me ne zna. Čekaj, tada. Da. Znači, i tada. I ja pozovem Sanju Marinković. Aha. To je taj magazin IN. Tako potpuno, da. Svesno. Je sve uređeno u mom životu. Ništa nije bilo slučajno. Da. Nisu meni bila otvorena vrata slave, jer je Suzana 80-ih bila ipak zvezdica i ovog grada i znalo se i šta ume i šta zna i kom na kraju krajeva mi kao devojka 80-ih nekom društvenom sloju pripadamo. Mm-hmm. I po obrazovanju. Nego, ja pozovem i kažem Sanja. Imam jednu predstavu, imam prop, tako dalje. Sanja Marinković izvanredno reaguje, ona je u svom poslu, mislim, mag, zato što tačno zna na koji način se emisije njenog tipa vode i čine gledanim. Izvolite, kaže ona meni, dođite, dajte vaše komentare i tu krenem sa mojim ličnim tekstom i komentarima, pozivajući u pozorište. Već u trećoj emisiji krenem. Ja dovedem Mišu Blama. Ja dovedem, znači, ona je napravila, ona je meni dala prostor da radim ono što ja hoću. Bravo. Meni nijedan od njenih, kažu, kako si ti mogla, kaže, dođu ti tu, ovi, dođu narodnjaci, dođu, ne znam, iz nekih reality, ja čak nisam ni bila tada kad su bili ti reality, ali da jes, bila bih, jer svako za sebe. Znači, ja sam prosto iskoristila svoju šancu. Da. Eto, to je ta priča. Pa da. Bože, što sam se raspričala. Nećemo ovaj da pevati sad. Sad ćemo da pevati. Daj nešto tužno. Sad ćemo tužno iz visokih ono, potpetica setove. Ja, Almodavar, Majo. Almodavar, piši, ženo, piši. Daj nam te uloge, ti to možeš. Šta radiš ti? Sad ću ja u Grčkoj. Samo skitaš po svetu. Sad imam vremena u Grčkoj. Molim te ti vraćam se pisanju. Da, bravo. Ajde sad kao poliglota, da ja malo pripevušim s ovom, a ti prevodi, molim te, okay. Hoćeš? Si tienes un hondo penar. Aj, piensa en mi, misli na mene. Kad... Si tienes ganas de llorar, piensa en mi. Kad ti se plače, misli na mene. Ya ves que venero tu imagen divina. Ay,
jako je ranjiva tvoja slika. Tu parvola boca que siento la niña. Mi senjora peka. Tako je. Ajmo zajedno. Idemo. Piensa en mi. Kad patiš. Cuando llores también piensa en mí. I kad plačeš, misli na mene. Džubre jedno. Cuando quieras quitarme la vida. Kad hoćeš da se oslobodiš života. Paranada. Paranada. Para nada me sirve sin ti. Moramo vibrati. Strašno. Teolog je. Mama peva detetu. Srećeš, ona je u zatvoru i sluša preko radija pesmu svoje majke koja peva Misli na mene. A, da, dobro, zapalio sam to. Nije ljubavnička. Da, da. Ali ja se, ja je doživljam isključivo kao ljubav. Da, možda. Razumela sam. Idemo još jednom refre. Piensa en mi cuando sufras cuando llores también piensa en mi. Cuando quieras quitarme la vida, no la quiero para nada me sirve. Ja to tiku. De taj Almodovar, čoveče, mislim. Slušao nas, ništa ne. Sad kad nas je video, piše za dve seksipilne bake, komad odmah istog trenutka. Pa gledaj, Jane Fonda, sad kaže, nikad više posla nije imala nego sad, ima 79. Etat. Robert Redford, 81, Lily Tomlin prave serije, znači sad je velika moda upravo ljubav među starijim ljudima, svi ti fenomenalni glumci su sada došli u te neke fenomenalne godine da. I niko ih nije šutnuo i bacio i odbacio i to je to. Mada je ona priznala, Jane Fonda, kaže, ja sam, nisam ponosna, uradila sam plastičnu operaciju da bi dobila 10 godina posla. Razumem je potpuno. Da, da. Pa ima sad ove štipeljke. Kako štipeljke? Imaš štipeljke, pa znači ne moraš da se operišeš. Nemoj me zemlji. Ne, majke mi, pa čekaj, vidi. Pa smo pali, mi smo ovdje u Srbiji pali s Marsa. Imamo mi, ima i naših glumica isto. I svaka im čast, zašto bi izgubila neke uloge kad je spremna još uvek da, jer mislim godine, sada da ne filozofiramo šta čini. Znaš, ono, duh i tako dalje, sačuvala telo. I ta disharmonija između oronulog tela i dobrog lica ili obrnuto, to je isto nezgodna za glumce. I sad ima ovde se ovako, tu gde dođe, gde bi bio rez, tu se zalepi flaster, sad ću da im demonstriram to. Znači, flaster ovde, bukvalno izgleda kao Hanza, postali malo jači. Evo, i sad gledaj ovo moje, to je jedan. Ovde ispod, gledaj podelje što radi, ide drugi, gledaj, znači ispod kose, drugi. Da, to je to. To je strašno, zamisli mene ovako, gdje me, kome s njim, pa ovo nije no, pa zamisli, pa bruk, ko, pa, na, pa ja bi odmah tražio kako, pa seks od ujutru do uveče, ja bi se folirala da mi je stalo do seksa, samo da mi je to, to je nenormalna mlad, samo time, i to ide kroz kosu, ispod idu dva lastiša, ovde se deli kosa, tako, i ti odigraš ulogu sa time. Zategnuto. Posle lepo ideš kući i pustiš da sve lepo visi ko što visi. Lepo. Prirodno i normalno. Pusti u zemlji na te zadara. Svakako, recimo, kad bih dobila odličnu ulogu za koju je
potrebno to, ja bi se izlepila flasterima. To ne, nema šansi da ne bi da. Pa ima svašta, pa flasteri su zakon, pa imaju ovo za, za siki. Ma svašta se kupi na čekarke, draga moja. Sve to, ali mislim da se pravimo, da popustimo teroru užasa zvanu plastična operacija. Da. Mislim, da. Za nas je to stvarno problema. Problematično je zdravstveno, ali da ja sad lažem, da, da postoji sad vum. Ti bi to, pa nožba. Čekaj, zašto da ne? Da, da idem nekog da ga pređem. Da ga pređem nekoga. Kaže, pa ne, kaže, nije fair. Ma šta nije fair? Pa to se radi zato što nije fair. To se radi da se naplatiš. Da kaže, tek dođi ti vam. Jesi ti prolazio pored mene ko pored turskog groblja? E, dođi se, pa sve ovako, pa dođi sad, da vidimo sad, maco, će sad... Ajmo, molim te, malo dame. Malo to budemo, budimo malo dame. Gotovo, dakle, dosta, dakle, dosta, dosta. Dragi moji, znači, plastiku možete da gledate sljedeće nedelje. Jeste. A gde je Duša? Nisam to je vremen. Akademija 28. Bivši Đuro Salaj. Jeste, bivši Đuro. Ovaj, u 20 časova igramo Nela Mihajlović i ja. Obezbedite te karte na vreme, užasno, naravno, jeftine, ali odu. Zato, odu brzo. Baš zato i odu. Ne odu što su jeftine, nego što smo mi božanstvene, ali... Ali obezbedite na vreme i dobro mi došlo. A u planu je Narodno pozorište, radiš probe uveliko? Radim, jeste sa ovaj, 90. Cidove Dexton, jeste, Olga Odanović, Rado Živković, Anja Mandić, ovaj, ja i mala Milica, bože, stade mi mozak, Gojković, fantastična. Ženska eto, priča. Ženska podela. Mala scena Narodnog pozorišta, 27. mart. Eto, to će super, super. Bože zdravlje. A vi nastavite da nas pratite iza 11 svake nedelje. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijatno.